To nije zabavno. Vino, francusko, berba 1988. Odakle znam taj broj? Ne, ne želim da se setim. Sir je italijanski, divnog ukusa. Znam taj ukus od pre. Od kad? Ne, ne želim da se setim. Ne znam da li sam ja pogrešio. Tek je izašla. Nije ni sad prošao. Da li mi to ona nedostaje? Da li je to neka ljubav? Ili pak osjeći da sam zajebao još jednu vezu? Ljubav je divna. Ali samo kad imaš vremena da hodaš na štulama, po ivici, da paziš. Kad imaš petlju da rizikuješ. Kad imaš muda. Kad imaš vremena da voliš zapravo. Nisam našao vremena do sad očigledno. Dođe, vola, ljubav je divna kad je ti zapravo ne osjećaš. I tako sam opet uprskao. Valjda ću, kad odrastem, shvatiti napokon. A bila je tako savršena. Kao kakva lutkica u pufnostoj haljini, moja mala plesačica koju se mogu da držim na šaci i posmatram kako igra samo za mene u tom baletskom tutulu. Smejala se kad je mogla. Plakala je kad je trebalo. Kao po scenariju. Kao da je to samo još jedna predstava. Prava glumica, prava zvezda, pravi dragulj umetnosti. Prava ljubavnica. Onda je valjda shvatila. Možda je ljubav za nju nešto drugo. On ne može da razume. Ljubav je, kažu, najbolje kad ne razumeš. Kad ne razmišljaš, ne udubljuješ se. Ali ja sam profesor i osjećam kao da bi trebalo da razumem. Šta je to tera da ode? Šta je tera da ikada dođe? Šta je tera da ostane? Šta je to tera da bude tako savršena i divna? Šta me tera da je želim tako mnogo? Profesor sam, dođe vola. Moram da razumem. Ali, ja ne znam da li sam pogrešio. Pa tek je otišla. Valjda ću razumeti kad zaista odrastem. Sve se završilo francuskim vinom i sirom. Godina kad se ona rodila, ispisana na flaši. Sir italijanski, kao onda kada smo zajedno večerali. Ne nedostaje mi ona. Samo taj osjećaj moje male plesačice na dlanu. Osjećaj da imam kontrolu. Da sam profesor. Da razumem. Da znam. Ali, eto, više ništa ne znam.